Sad idemo u Beogradsko dramsko, zapravo to je povod. Juče je predstava za koju kažu da je kultna, Let iznad kukavičijeg gnezda, imala svoje možda i najposebnije izvođenje do sada. Neki kažu da su premijere bitne i važne, ali ova predstava je važna jer to izvođenje sinoć je na više načina slavilo život i pozorište i mi smo jako srećni što uopšte imamo ovog čoveka danas sa nama. Prvo, ja bih zamolio režiju pre nego što počnemo da pričamo sa njim. Dajte nam onaj aplauz koji je dobila ekipa koja je uradila ovu predstavu, dobila na kraju predstave. Jel imamo taj aplauz? Molim vas. Mladene, prvo da ti kažem hvala ti što si našao vremena da se uključiš danas u ovu emisiju. Ma nema na čemu, evo da vas pozdravim, čao ljudi. Ćao Mladene. Sa druge strane, znaš zašto nam je drago? Pričali smo sa tobom u dva navrata pre ove predstave Let iznad kukavičijeg gnezda. Ljudi koji su bili tamo su rekli obeležena jedna godišnjica na jedan dostojanstven, na jedan dirljiv način. Ono što se desilo kada si ti u pitanju, imao si vrlo, vrlo nezgodnu ulogu da zameniš nekoga za koga su gledaoci bili emotivno vezani. I ono što se desilo, evo ja ću da kažem, jer sam bio prisutan, dobio si ovacije i dobio si najveći aplauz na kraju predstave. Ajde nam reci, kako si? Si zadovoljan? Jutro posle. Pa znate šta, da još uvek me drži neki oblik uzbuđenja. Pre svega, što se tiče tog aplauza, da ne zvučem slučajno nešto nakrivo i neskromno, ali to je Markov aplauz. Ja to stvarno mislim i ja mislim da se vi slažete sa tim. Ja sam samo bio neki sprovodnik u tom slučaju. Što ne znači da će biti zauvek tako. Mi sad idemo dalje. Ja sam ušao u te cipele i potrudit ću se da stvarno ih na neki način učinim svojim i da mi bude prijatno to da radim. Svakako to je bilo i sinoć, samo što smo sinoć imali znatno veći motiv od nekog običnog uskakanja. Što se tiče same uloge, vidite, mislim, jeste to bila njegova briljantna i možda i najvoljenija uloga po kojoj je bio vrlo poznat u pozorišnim krugovima. Tako da s jedne strane to mogu reći da je bilo neko opterećenje, ali opet s druge strane on je tako briljantno to igrao i razgazio dobro tu ulogu, da tu ima toliko prostora za igru. Ja sam tek to sinoć na izvedbi zapravo video koju mi je uslugu zapravo učinio kad je pravio tu ulogu, ne znajući naravno, zato što je tu toliko nekih glumačkih finesa ostavljeno. Ti kad izađeš na scenu to se samo otvara. Da, a ti si jedan darovit, ali eto i skroman čovjek. Pravi primjer nekako za ovo o čemu pričamo da treba da se uči od ovakvih ljudi. Moram da ti kažem nešto. Koliko god da si skroman, ti si napravio jednu fenomenalnu ulogu. Kada kažu ovi fudbalski znalci, on je igrao tih 90 minuta. Ti si igrao 140 minuta. I kada si u fokusu, i kada nisi u fokusu. I veruj mi da jedan 30% publike je sve vreme pratilo ono što ti radiš. I jeste Marko to igrao dobro, ali ne umanjuje ono kako si ti to odigrao sinoć i zato svaka čast. Hvala, hvala puno. Mislim, divno je to čuti iz mnogo razloga. Na kraju krajeva, mislim, i van celog konteksta pohvala je lepa. Ja volim vetar u leđa i trudim se da to iskoristim na negde najkonstruktivniji mogući način, a još kad je, kako da kažem, u ovoj situaciji, kad znamo zbog čega smo to radili, onda mi još više znači. Hvala još jednom. Znači, sportskim žargonom ovo je bilo to srce na teren i sinoć je bila ta magija.
Da, da, pa jeste. Mislim, kako kažu, srce na terenu uvek kad je gusto. E, pa tako je bilo, sinoć. Ali znate šta, mislim da će stvarno, da je ovo predstava koja se, evo, 210 puta igrala sa srcem na terenu, tako da mislim da će nastaviti u tom ritmu. Zato je s jedne strane, koliko god bilo opterećujuće, toliko je bilo jednostavno, zato što je ekipa bila toliko puna podrške i prema meni, a opet s druge strane ja vidim kako oni frceraju kao sat međusobno već. Evo 17 godina, oni se veoma dobro zabavljaju i inspirišu jedni druge na razne sitne ludosti koje je lepo kad sadrži neka predstava zato što onda bliže životu. Ono što nas teši u ovim vremenima da dobri ljudi za sobom ostavljaju i dobre emocije i dobre prijatelje, dobre saradnike, dobre kolege. To se sinoć videlo na toj sceni Beogradskog dramskog. I rekao sam na početku, bilo je i dostojanstveno i dirljivo. I sve pohvale za celu ekipu glumaca. I moram da ti kažem, ono što si rekao, sve frcera, sigurno da je tako. Jer postoje mnogi glumci koje sam, evo ja sad gledao, znam ih 1000 godina, koji su baš u ovoj predstavi sinoć meni lično bili najbolji od onoga što sam video. Jedan od njih je i Mima, pa je tu bio i Bijela i cela ta ekipa. Da, upravo tako. Mislim, ja sam gledao predstavu vrlo davno i naravno u izmenjenoj podeli. I ovde isto sam vidio neke briljantne momente koje ne da nisam očekivao, nego prosto čovjek se navikne na neke stvari onda kad izleti tako neki dragulj. Valjda ova predstava inspiriše ljude da idu još korak dalje. To je uvek uzbudljivo. Ja obožavam rizike generalno i avanture generalno i u životu, pa pogotovo i u našem poslu. U svakoj kreaciji je potrebno da se ide malo dalje. Što kaže David Bowie, stvara se tamo kad odeš u dubinu da ti stopala budu 10-15 santima iznad tla. Tu se stvara, to je nesigurnost. Ja moram da prebacim ovu priču i na teren nekih drugih stvari koje ti radiš, a koje jako volimo. Bila je i ta premijera na festu, prva epizoda Klana. I ja sam te preko Klana upoznala i krenula da pratim na društvenim mrežama kad smo već kod korišćenja društvenih mreža i moram da kažem da sam apsolutno tvoj fan, posebno klipova koje Nedim i ti postavljate i objavljujete, tako da tu možemo da vidimo, kad pričaš o tome da se neko dobro zabavlja i da se nađe u tome što radi, to je jedna od stvari koje možemo da vidimo. A sa druge strane, evo idemo uskoro i u susret premijeri Klana. Kad će Klan uopšte, Mladene, aj preko veze nešto? Pa da, preko veze. Ja bih voleo da znam, to se menjalo. Ja sam imao neke informacije koje sam pre neki dan čuo da su u potpunosti promenjene. Tako da stvarno ne znam, a opet stvarno ne znam ni šta bi smeo da kažem. Ja imam neku poslednju informaciju za koju sam ubeđen da ne smem ništa da kažem. Što se toga tiče, trebalo je da krene stvarno ovog meseca. To definitivno neće biti jer bi već postojala neka najava, ali ja se nadam da će pre jesen. Da, i evo, pošto stvarno baš si dobar drug. Javljaš nam se treći put, dva puta pre predstave i evo sad odmah posle, a baš smo hteli tebe posle predstave, jer nekako, ja sam se samo pitao stvarno od kad je počela predstava do kraja, hoće li ovaj čovek ovim tempom, na ovaj način, na ovom nivou, izvesti svoju ulogu do kraja. I stvarno si bio vrhunski, svaka ti čast, želim ti isti uspeh i večeras, a onda te molim da dođeš kod nas u studio da popričamo o svemu onome što stvarno jako kvalitetno radiš. Ma hoću, ljudi, vi ste stvarno predivni, vi ste legendice, neviđeni, uvod ću dođi kod vas kod dana za ove. Stvarno, najiskrenije. Hvala ti na prilici da pričamo sa tobom, i što se nas dvoje tiče, ti stvarno jesi isto jedna legendica i svaku ulogu koju radiš ozbiljno, a iza svega toga, evo i sad si napravio tu priču da David Bowie, zapravo jedno široko poimanje života i u svemu što radiš si genijalan. Hvala ti što si nam se uključio i hvala ti što si nam kroz pozor doneo taj lepi sunčan dan. I pozdravi celu ekipu. Samo gledaocima da kažemo, potražite svoje karte za Let iznad kukavičijeg gnezda. Ovo je jedna od najboljih predstava u ovom trenutku. Hvala puno. Pozdrav, Vladene. Ćao, ljudi, uživajte. Ćao.
Evo vidiš, ovo je naš način, mislim, naš način borbe protiv stvarnosti koja nije tako idealna. I mislim da su ljudi nekako to i prihvatili. Šta ti se od svega ovoga što smo pričali, malo preko ti je ostao taj razgovor? Ja mislim da smo upravo sa ovim razgovorom koji je nekako lep, topao, pun života, oterali ove crne stare. Ali znaš šta, nije tako za sve. Oni koji uđu u sivu zonu života, njima baš i nije lako. Ajmo da još malo to. Nije, ja bih rekla da na osnovu svega što smo razgovarali, na sve ove savete koje smo čuli kada je reč o radu sa mladima, sa devojčicama, dečacima, još jedan konkretan savet možda da hajde da pozovemo te mlade ljude da zajedno u kući otvorimo TikTok, otvorimo Instagram, šta gledaš, hajde da porazgovaramo o tome, dakle da nekako možda i zajedno da to bude porodična stvar, jer oni svejedno to vreme provode na društvenim mrežama i hajde da vidimo šta ti gledaš, a hajde da vidimo šta bih ja možda mogla da ti preporučim da pogledaš pa da porazgovaramo o tome. Znaš što ja mislim da je još jedna jako važna stvar koja je neko kod nas i običajno nasleđe, a to je da kod nas je sramota biti i slab i bolestan, da se takve stvari kriju, da nekako više pričamo o našim slabostima. Ja upravo iz tog razloga sam te pitala zašto nemamo priliku da razgovaramo toliko često sa ljudima koji su trpeli nasilje, koji su imali tu vrstu izazova. Obično govorimo sa nekim koji istupa ispred njih i to je onda malo dalje. To je jedna stvar, jeste. Važno je imati perspektivu upravo onih koji su... I ne dešava se to drugima. To je jako važno da shvatimo. Jeste, nisu to neke druge žene, neke druge devojke, tome smo i mi možemo biti izložene. Jeste, jeste, slažem se. Važno je da razgovaramo i sa onima koje su kroz to prošle i koje danas imaju tu snagu, jer to autentično svedočanstvo o tome kako sam u tome završila i šta sam uradila, odnosno koja mi je podrška bila potrebna da izađem iz toga, jeste ta ključna poruka. Samo pitanje za kraj. Zašto si u ovome? Iz ličnog ili prosto iz aktivističkog, ideološkog? Pa aktivističko mi je uvek povezano sa ličnim. Jel jeste? Jeste. Jeste, ja sam, mislim, mlada osoba koja je bila izložena različitim bezbednosnim rizicima, da tako kažem. I upravo to je to. Mi smo te isti ljudi, to jeste ono što se dešava svuda oko nas i važno mi je. Važno mi je jer mi se čini da taj moment samopoštovanja kod devojčica je nešto najvažnije na čemu treba da radimo. Sad ću zvučati potpuno, ali to je u našim životima i postoji razlika generacijska između Boška i mene i tebe. U našem trenutku to nije bio internet, ali su bili neki jako važni uticaj. Najveća pop zvezda u naše vreme bila je Madonna. Madonna je imala jedan fantastičan intervju sa Oprah Winfrey, kada je Oprah Winfrey pitala, u tom trenutku je njena ćerka bila mala, i pitala je, ok, šta želiš da naučiš svoju ćerku u životu? Ona je rekla, jako bih voljela da ima samo poštovanje. A onda je sljedeće pitanje bilo, a koja misliš da je najvažnija stvar koju ćeš je naučiti ili bi voljela da naučiš o muškarcima? Ona je rekla, ako je naučim samo poštovanju, ne moram ničemu drugom da je učim. I to je sad ono što je važno. Ja sam to zapamtila kroz neke druge primere koji su meni u tom trenutku bili jako važni. Tačno to, da imamo svoje standarde, da se osjećamo dobro u svom telu, da se osjećamo dobro u svom ponašanju. Kako da se osjećamo kada imamo situaciju da... Mi smo čak imali i slike koje su pratile sad ovaj tekst, koje su u nekom trenutku mogli biti neadekvatne. Ali ti imaš neke žene koje po nekoj estetici i lepo izgledaju. Ne možeš da kažeš da su ružne. A onda te žene imaju sve svoje seksualne atribute, vrlo istaknute. U moje vreme su postojale neke estradne zvezde koje jesu izgledale tako i nekako jesu bile, pa kako da kažem, sinonim estetski da to tako bi bilo lepo da izgleda. Standardi lepote postoje od uvek i menjaju se kroz vreme. Danas su jedni, pre 50 godina su bili drugi. I dostupni. I ne bih, kako da kažem, mislim da i sve one koje danas postupaju na taj način su isto tako učene da je to ono što vredi kod njih. I onda da je to ono što treba da istaknu u prvi plan, jer tako će bolje proći u životu. Zapravo i tu je možda negde manjkalo upravo tog nekog samopoštovanja, odnosno rada na samopoštovanju, izgradnje samopoštovanja, da vidim sebe van onoga što mi standardi lepote nameću. I sa druge strane neki drugi primjeri koje su nekako na duži vremenski period uputni kao ideja,
kvalitetnog života. Negde mislim da je to... Jeste, uvijek pričamo o nasilju, a retko govorimo o tome šta je ono što mu je suprotno. Da, da. Mi pokušavamo dovodići i ljude koji su nekako pametni, inteligentni, koji rade nešto na sebi svojstven način, što možda... I jako mi se dopalo da postoje i postoje deca koja društvene mreže koriste za svoj umetnički rad, za neke kružoke koji jesu na nivou njihovog razmišljanja, da imaju s kim i da pričaju. Sa druge strane, evo, samo da to malo, i to jeste ideja da kažemo samo, znaš, ponekad kad imaš to za žene, kad su trudne, kažu drugo stanje. Ali ja mislim da je pre svega to jedno izvanredno stanje, nekako koje nije svakodnevno to kad si zaljubljen, to kad ti se pomuti razum, što se kaže, u dobrom smislu te reči. Loš smisao te reči je... To je biohemijski grip. Jeste. Jeste. Poklanjanje, nekako prihvatanje nekoga ko ti se dopada za osobu od poverenja i autoriteta. Jedno je poverenje, drugo autoritet. Jedno i drugo, ako je bez osnova, je loše. Jeste. Ako je bez osnova. S tim da je teško nekad shvatiti odmah ima li osnova ili nema. Ma ljudi, pa svi smo bili pogrešno zaljubljeni. Na razgovor na tu temu, u najboljem smislu te reči, može mnoge stvari da predupredi. Jeste. Jer nekako kad hoćemo da se distanciramo od onih koji nam drže stalno predavanja, nađemo neku svoju emotivnu vezu sa nekim ko nam čini život u tom trenutku. Lepšim, mi mislimo da taj svet je samo tu, da ovaj ovdje ništa ne, a u stvari, posle nekog vremena možda i nije baš bilo baš tako. Pa da, i radile smo, mislim, ja radim sa mladima u srednjim školama i na temu partnerskih odnosa i vidimo i istraživanja naša pokazuju da je i kada je došlo do nasilja, digitalnog nasilja unutar partnerskih veza, da su opet tome izložene devojčice i da kada se digitalno nasilje ponavlja više puta, onda dolazi od strane partnera, ne od neke nepoznate osobe, nego upravo od strane partnera unutar tih tinejdžerskih odnosa. I tu je isto važno da kažemo šta bi mogli da budu neki znaci kako da razgovaramo sa devojčicom koja ulazi u te neke prve odnose, zaljubljena je, hemija, dakle svašta nešto se dešava u njenom telu i ona sama pokušava da razume šta se dešava. Dakle, važno je da znamo da jedno je ljubomora, jedno je briga. Jedno je poverenje, jedno je autoritet. Bravo. Dakle, to su ti momenti u kojima treba da razgovaramo. Kada mi on kaže, pa možda ti ta suknja i ne stoji baš najbolje, nemoj ići u njoj. Ok, rekao mi je jednom, ne sviđa mu se i ja se samo pitam, pa volim ga i važno mi je njegovo mišljenje. Imam 14-15 godina, važno mi je šta mi on kaže. 14-15 godina svakako. Želimo da izgledamo lepo za svog partnera. Tačno. I da imam 30 i da imam 50. I on mi kaže, nije ti ta suknja. Ok, ja kažem, dobro, neću tu suknju više nositi. Međutim, onda on za 2-3 dana kaže, pa ni ta majica ti nije okej. Ta drugarica je možda, ti nije baš najbolja drugarica, ona samo hoće da te, ne znam, odvoji od mene. Tvoji roditelji su potpuno bez veze, evo, kako su ti svašta rekli, ja sam taj koji je tu, ja sam taj koji će ti biti oslonac u odnosu na sve. E, to su ti znakovi kada treba da znamo da to više nije pitanje brige. Javi mi se kad dođeš kući, naravno, okej. Ali kada to javi mi se kad dođeš kući postane, nemoj slučajno da se nisi javila jer ćemo imati problem, to je taj moment gdje treba da upalimo, gdje se zapravo upale crvene lampice. Sljedeći put pričamo na tu temu jer imam utisak da neke žene nikad ne izrastu iz 14. godine, to im se dešava do kraja života. Ja sam imala takav situaciju u 30. I trebalo mi je vremena da shvatim i sad sam ljuta na sebe i dalje zbog toga kako sebi ja zapravo dođeš u trenutak slabosti. Znači, ne dešava se to samo u 14, nego je teže u 14. I imamo internet i imamo nešto što treba da postanemo svesni da ako izađe na internet bit će celog života tu. I druga stvar, imamo još jednu jako važnu situaciju. Pre godinu dana, na primer, smo imali Telegram grupe. I to je bila vest broj 1. I svi smo pričali o tome. Ta situacija nije dobila zakonski epilog. Nije. Imamo ih i danas. I ako ti vezuješ pojas u kolima, da ne bi platio kaznu, moramo da imamo i neke sankcije, jer neko drugi je spreman da uradi loše stvari. Ako nema nikakvu sankciju, onda... Generalno, tehnološki moramo da budemo, kako da kažem, sistemsko u odnosu na ono što se putem tehnologije dešava, moramo da imamo jači odgovor. Mi ne možemo da dobijemo završničko nasilje, ne možemo da dobijemo često odgovor od institucija. Moja preporuka starijeg druga. Treba da završimo sa tim. Nemojte da šaljete fotografije od kojih se jednog trenutka možete stiditi, pa i onome koga najviše vole. Jer to je ne... Ja mislim da je to ne nikad. Čak i ako jeste poslale, jer poslaćemo, dešava se, poslaćemo pod pritiskom. Čak i ako jeste poslale,
nemojte da vam unište život to što ih je on objavio. Jer nije on vredan toga, niti je ta javnost vredna toga, vi ste više od te fotografije. Ne, neka dobije epilog to što je neko objavio bez vašeg pristanka. Čekaj, kako misliš poslaćete? Jel ti stvarno misliš da generacije koje dolaze... Ja sam mama, ja sad sam užasno... Nije pitanje mišljenja, pitanje je prosto iskustva, da. Da, to je inače uobičajen način komunikacije. Jeste. Jer to je ono što smo rekli. Dakle, mladi danas ne vide veliku razliku između onoga što se dešava u fizičkoj stvarnosti i virtualnoj. Partnerski odnosi se odvijaju u virtualnoj stvarnosti. Dobro. Ali da se složimo, samo da ispravimo malo to, jer se to prihvata kao stanovišno stanje. Nije 100%. Nije. Nije 100% tako. I mi ćemo da insistiramo na tome. Da nije 100% tako. Hvala ti puno. Hvala vam. Drži glas, nije 100%. Evo to. Nije 100%. Stavi tačku da nemamo neko, ali... Da. Ne možemo uopšte da se izmestimo iz situacije i da budemo samo voditelji i novinari u ovom trenutku, kao što najčešće i ne možemo. I to je negde nekad naš kvalitet, ali u ovom trenutku smo na tankom ledu. Stavljamo u tri tačke i hvala ti puno što nas gleda. Ona ovako mala sa puno razumevanja. Dobro, razumem vas, ajde, ok, super. Ali sviđa mi se kako razmišljaš. Još samo da usviš da nije 100% tako. Nije, ne kažem da jeste, ali moramo da razmišljamo kao da jeste da bismo mogli da preveniramo. To je ideja. Dobro, sprečavam. Idemo dalje. Hvala.